Ćao. Dobar dan. Gde si, kumo? Gde si, kume? Pa ja čekam tvoj poziv. Pa vidiš kako sam tačan, 19 časova i 30 minuta. Slušali smo tvoj prvenac karta za sreću. Ako kažem Aleksandra Tadić, možda to neće nikom ništa značiti, ali ako kažem Cipka, onda se tu već stvari drastično tako menjaju. Je, da je stvar jasno. Prvo da te pitam, ono što mene zanima, ono što je na mom spisku, pa ćemo kasnije reći zašto ćemo ovaj intervju, zašto će biti malo kraći, zato što si posvećena sebi, žuriš na trening. Bila si moja kuma, tačnije trebala si da budeš moja kuma u predstavi Moderna bajka Jelene Govedarice i taman kada smo trebali da izađemo, ti si nestala. Gde si, kuma, nestala u najvažnijem trenutku? Pa, ko zna si sam koliko puta se kuma presvukla i imala sam jedno 5-6 kombinacija koje sam morala prošetam. I onda tu poslednju, zbog jednog prsluka, sam morala da menjam i cipele i haljinu. I dok sam sve to promenila, kuma se zamenila. Ja sam ostala tamo u ćošku da ti mašem i da ti onako šaljem ljubav. Ja sam se, jedva sam se snašao, trebam da izađem, rekao ljudi, ja nemam kume. Sad ajde jedi, sa dve kume trebam da izađem. I onda naravno Ivana Đorđević sa Granda mi je pomogla, tako da snašli smo se nekako. Karte za sreću, rekao sam ja malo pre, čuli smo tu pesmu kao najavu za ovaj intervju i to je tvoja prva snimljena pesma. Da li je zaista karta za sreću i da li ti je ta pesma donela sreću? Ta pesma definitivno, iako nisam ni očekivala, niko polagala baš tolike nade u nju jer je prva. Ja sam na početku, ali dan danas se sluša i pregledi i dalje rastu i svi je znaju gde god da pevam. Svi znaju tu pesmu i svi je traže. Tako da sam prilično iznenađena i donela mi je sreću, naravno. Jer ja sam sama po sebi karta za sreću. I drugima donosi sreću. Jel se slučajno desila ta pesma Karta za sreću ili si namenski tražila neki naslov onako što se kaže da kreneš, da povučeš? Pa, kad sam otišao u studio kod Saška Nikolića i kod Milana Miletića, oni su meni izneli onako sve što su imali od pesama, tekstova, i meni se na prvu svideo tekst ove pesme Karta za sreću. I odmah na prvu sam je i odabrala. I posle kad se uradio aranžman i sve to kad se spakovalo, dopalo mi se jako, pronašla sam tu sebe i nadam se da će mi i u budućnosti donositi sreću. Donosit će... baš zadovoljna. Svakako ti donosi sreću zato što si nakon te pesme objavila i pesmu Uskoro, koja takođe... Yes. Se sluša, tako da ta karta za sreću je definitivno, što se kaže, povukla nogu i za neke buduće pesme. Je li rano da se razmišlja o trećem singlu, posebno u današnje vreme, kada je sve ovako neizvesno i kada negde je i nezahvalno planirati bilo šta, ili imaš negde ovako u planu šta to treće objaviti? Pa ja sam treću pesmu već snimila pre... možda ima i dva meseca, i planirala sam snimanje spota i sve to što treba, međutim, zbog cele ove situacije, pauzirala sam to sve, ali mogu da ti kažem da imam onako jednu mnogo dobru pesmu, jedan dobar narodnjak, i da jedva čekam da ugledaš svetlost dana. Tako da kad prođe ova situacija, snimit ću spot, sve pripremiti i pustit ću je čim bude vreme za to. Mislim da sad baš i nije vreme za muziku, neku za snimanje, jer ljudima prosto nije do toga, ali dobro, svi razmišljamo drugačije. Što se mene tiče, ja ću možda tamo i pred novu godinu čak da izbacim kad se ovo prođe. Nadamo se da će proći ranije, ali pesma Uskoro je aktuelna, naravno, još uvek. Je li ima nekih mjesec dana kako si objavila? Pa, pesma je objavljena u februaru. Uskoro?
tada, odmah po kad je počela cijela ova priča oko korone i svega, tako da je to malo... E pa onda ona, mi se zato čini da stop, bi bilo je stopirano, pa je onda nekako... Jest. I onda eto, mislim, pesma je jako dobra i kvalitetna i žao mi je što nije baš prošla kao karta za sreću, jer je prosto bio takav trenutak, nezgodan i nepovoljan po mene i po sve naravno koji su ispratili pesme u tom periodu. Tako da on živi, ona naravno i dalje ima ljudi koji je vole, znaju i slušaju, ali nisam mogla dovoljno da ispromovišem u pravo vreme kad je trebala da traje promocija. Tako bi, da... Biće prilike i spot je fantastičan isto, imao sam prilike. Jeste, bitno je da je svaka pesma dobra na svoj način, one su onako žanrovski različite, ali su obe dobre na svoj način. Sad sam htio nešto da... Ne znam koliko, pošto smo pričali i viđali se u Akademiji 28 kada smo imali te probe i ne znam koliko si upućena da pišem i tekstove, mislim da sam to nešto i napomenuo. Jesi. Da, i onda je napisao sam jednu pesmu koju je trebala da otpeva Severina i došao sam u studiju, imao sam melodiju u glavi i sad je to trebalo jel, da se sve skocka studijski i pitaju me kako se zove pesma, ja sam rekao Počivaj u miru. I to je bio potpuno... Dobar naziv, sviđa mi se. Jel ti se sviđa? Kažem da kažem, jel bi imala hrabrosti da otpevaš tako nešto? Naziv obećava. I ja kažem, ljudi... Pa imala bi, da. Ja kažem, ljudi, ali nije... Počivaj u miru, radi se o ljubavi. Sad kada je svemu kraj, ljubavi moja, ti u miru počivaj. Potpuno ljubavna jedna pesma, samo je naslov da malo zaintrigira. I onda su mi rekli, pa nemoj tako, daj da se uhvatimo za neku drugu reč. Međutim, meni je to tako ostalo, ta počivaj u miru. Tako da ću ti poslati tekst čisto da pročitaš, da vidim da li neko ima hrabrost i uopšte i da pročita teksta, kamoli da otpeva. Da otpeva pesmu. Da pročitam. Ali da pošaljem na Viber, pošto si rekao da na Facebooku nisi aktivna, pošto ne čitaš moje poruke na Facebooku. baš slabo ulazim, nemam naviku na Messenger da ulazim i onda video sam kad sam odgovorila, posle koliko vremena. Posle nekoliko meseci. Da, tako lepo dobiješ broj i onda se čujemo, evo vidiš. Naravno. I na Viberu i preko poziva. Pa posebno sad kad smo kumovi, kako drugačije. Normalno. Neću te puno zadržavati, na samom kraju čućemo pesmu uskoro, ali moram da te pitam i kakav je to trening u pitanju, trening u doba korone? Da, trening u doba korone. Pa evo ja sam pričala, sve ne treniram 3 mjeseca kao to mi je ostalo u glavi, međutim ja ne treniram 6 mjeseci, uh-huh. Zapravo marta mjeseca kako je počela korona, tu je stao moj trening. I sad sam se upisala, što se kaže, na X-Body. To je jedna kombinacija struja i trening, onako za dodatnu stimulaciju mišića, mala pomoć. Bar jedno mjesec dana ćemo tako, pa ću posle nastaviti neke normalne treninge, jel te? Da vidimo kakvi će biti rezultati. Iskreno mi reci, jel ti prija ili ideš zato što moraš? Ja idem zato što moram, tako je uvek, jer ja baš ne volim taj fizički napor i vežbe. Volim ovako sport i to, volim odbojku, volim fudbal, baš nešto, ali egove, teretanu, trčanje, to stvarno ne podnosim, ali moram. Sad kad si rekla trčanje... Bilo to se nije vodilo ratom. Sad kad si rekla trčanje, nikada neću zaboraviti situaciju. Ja na onoj traci, to mi je dosadno. Mislim, trčim, a nigde cilja. To mi je... I sad trčim na toj traci i dan pre toga drugi trener mi je rekao da mi je ostavio čokoladicu u frižideru, ali kada završim trening. Međutim, ja sam mislio zašto da ne uradim 2 u 1, ne trčim, gubim kalorije i da jedem čokoladicu. I onda sam pozvao drugog trenera koji nije bio moj i rekao sam, moj trener mi je ostavio čokoladicu, pa ako samo možeš da odeš do frižidera da mi je doneseš dok trčim na traci da grickam. I on je mislio da se ja zezam, kaže šta si rekao, pa rekao donesi mi čokoladu da jedem dok trčim.
kaže, ne pada mi na pamet. Pametno, padne sve čovjek. Tako da nismo pričali jedno 10 dana zato što mi nije donao čokoladu. Ali dobro, šta ću, izdržao sam nekako. Pokušao je da te stimuliše, ali nije uspelo očigledno. Nije uspelo, ja sam se zato ja posestio. Zato sam ja uzela ove struje da me stimuliše. Nadam se da me neće upiti struja. Neće, neće. Karta za sreću je tu, tako da ti si doživotno obezbeđena kada je karijera u pitanju i privatan život. Pre nego što te pustim da, na struju, da li postoji nešto što bi želela da kažeš, a da te nisam pitao? Pa evo, pitao si me, to mi je najvažnije u suštini, to za moju treću pesmu da kažem, za sve slušaoce i da znaš i ti. To mi je nekako najveći prioritet sad, posao inače. Da. Kad svima, tad će i tebi. Jedino čeka me to. Da bude gotova kompletno ta moja treća pesma i da je pustim. Jel se zna naziv ili nećeš da otkriješ? Pa još se ne zna naziv jer je malo onako komplikovan taj refren, pa ćemo nešto izvući iz konteksta i daćemo joj neki naziv. Jer ono što smo mi planirali je malo dugačko, tako da ćemo razmisliti još. Uglavnom, Teva Simeunović je pisao tekst. Aj, super. I to je to što se te pesme tiče. Ništa. I polažemo onako baš velike nade u nju. Ništa, draga moja kumo, mi ćemo se svakako čuti i ranije da promovišemo ove dve pesme dok se ne objavi ta treća. Ja ću ti svakako poslati tekst ove pesme koju niko nema hrabrosti da otpeva, pa čak ni Severina, pa eto, možda Cipka se i usudi i prelomi kada je počivaju u miru u pitanju. Možda se nađemo, pa nikad se ne zna. Naravno, apsolutno. Pozdravljam te puno, ljubim, volim, čuvaj se i nadam se da se uskoro vidimo na nekoj kafici, uskoro. Obavezno. Kako i kaže, tvoja pesma. Ništa. Uskoro. Uskoro. tako je. Hvala tebi na što si me pozvao da gostujem u tvojoj emisiji. Veliki pozdrav za sve tvoje slušaoce i tebi sve najbolje, naravno. I do sljedećeg viđenja našeg, naravno, koje će nadam se biti uskoro. Uskoro. Kao što glasi pesma koju ćemo sada čuti. Hvala ti puno, yes. Divna si i čujemo se i vidimo se. I pazi sa tim strujama, nemoj da se zezaš. Ne, pazi struja sa mnom. Bravo, bravo. Hvala ti još jednom, ćao. Hvala i tebi. Ćao.